Evo spremam stvari. Malo sam se prekasno probudio, a malo već kasnim. Ali nema veze. Malo si frizuru popravim, samo sekunda. Pozdrav Maša. Idem sad brže u školu, ajde vidimo se kod Tonija dolje. Evo ga. Ludi Johnny. Jesi se naspavao, Čon? Starima, ja sam tako mrtav, Ništa nisam naspavao. Znači si se ti naspavao? Ne. Zašto ne? Zato jer nisam. Sljedeći put ću se naspavati. Ne, zašto je? Zbog glupe škole. Za sve koji ne znaju, ja sam Igor Jadan. I nisam se naspavao. I nisam se naspavao, ovo je moj daily vlog. Broj... Ne, 7, ja mislim da je 7. Da, to je to, mi smo na putu do škole. I... da. I hladno je. I hladno je, ledeno. Nemam kaj za govorit više, tresu mi se ruke cijelo. Koliko mi je zima. Barto, je li zima? Ne. Danas je toplo, ja? Pa je. Da, 5 stupnjeva. Jučer je bilo hladnije, šta? Objektivno, ono. Evo nas na velikom odmoru. Ćao. Soj piški. Jest. Bartol jede. Flip stoji. Rade jede. Jede. Ja niš ne radim. Johnny nije brodo. Zašto nije brodo? Možda zbog kroničnog sindroma nejebice. Jest, da. Dečki, hoćete španat paintball? Ošpanat paintball? Neću. Bartol ošpanat paintball. Johnny ošpanat Idem paintball. na kavu španat, bok. Ja idem španat paintball isto, Idem španat kavu, bok te, ne znam. Evo ga, soj. Vjerojatno... Sad nemam zoom da nabacim zoom na soja. Vidi ga! Gledaj, undercover. Ludi soj, jesi se popiškio? Da. Jesi bacio piš? Jesi ti... Cedio cijelu. Jesi pogodio, bok te. Soj, jesi ti C-man producer? Ne nađem kunu. Evo ti je. Može prestati snimat? Ne. Za paintball. Aj snimaj kako ga prebio. Sad ćemo te na... Ne. Hej, bolje da ga sad te napadnemo i sam prekineš snimanje. Onak, čekaj, i to je to, kraj videa. Ajde, daj, to je dobro, daj mu kameru, idemo ga istući. Ludi soj. Ludi soj. Gledaj kako je bijesan, dečko. Izgorit će ti jakna. Kakav rage. To je napravljeno od... Viš rekao da ga čekaš, bok te, on krene na pukati na sunce. Dobro, krenemo ovak. Lik. Šta radiš ti? Dobro, prekini! Evo Jaxa. Jax nije bio već ukro zadnjih videa. Di si Jax? Evo, Kaj se radi? ništa, čeka se. Jesi sretan jer je škola ponovo počela? Jako sam sretan. Jel kraj štrajka evolucija? Kaj štrajka je devolucija. Hvala Jax, ti si legenda. U mojim rukama vatra mi teče venama i opet nisam svoj, iako nisam tvoj.